idemo kod mog brata Žileta, jedan zanimljiv klip, to ću klipovati tačnije, pa da vidite malo i da oslušnete. Kakav kreten. Gledajte ga, samo kako se izbenči kad je vidio nešto. Koji te laju. Aj Žil, ako ti nije teško, molim te, brate. Lagoš. 128, brate. Dok ne dođem do prodajnice, umreći ću. Ništa te ne razumem, laguješ. Hiluj me! Dakle, hiluj kazano, treba gledam dvoje vrata. Kazano, hiluj me, brate, 121, brate, 128. Umreću, brate, dok ne dođem do prodajnice. Što je ovo, bre, otkud? Otfu, svinja izašla iz... To se neko pretvorio u svinju. To se neko pretvorio u svinju. Svinja izašla iz sefa. Gledajte, brate, živite što gleda u svinju. Pa, brate. To je neki igrač. Ne bi ti li to bilo svinja. Happy place, da, bono je. Da. Pa ne. Brat Žile, reši se svi.